Proteklih mjeseci u općini Bibinje proveden je projekt Podrškom za njih, sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda u sklopu poziva Zaželi, program zapošljavanja žena, faza 2. Projektom se omogućilo zapošljavanje 5 žena u nepovoljnom položaju u svrhu pružanja potpore i podrške starijim i nemoćnim osobama, obrazovanje i osposobljavanje žena te poboljšanje kvalitete života za 30 krajnjih korisnika na području općine Bibinje i okolice. Bespovratna sredstva osigurana su iz državnog proračuna Republike Hrvatske te iz Europskog socijalnog fonda. 5 žena, osim što su zaposlene na 12 mjeseci, prošle su edukaciju za gerontodomaćicu i dobile su diplomu s kojom će biti konkurentnije na tržištu rada i nadamo se lakše doći do novog zaposlenja. Muž je težak bolesnik, Alzheimer i dementan. Treba nam pomoć u svakom pogledu. Ja težak srčani bolesnik. Ja sam trebala na operaciju prije 3 godine, bila zakazana operacija u Merkuru. Odustala jer nisam imala gdje ostaviti muža. I kada mi se pojavila badema, sunce mi se obasjalo. Pomaže mi, kad god treba, šta mi treba. Ako treba lusere očistiti, ako treba usisati, ako treba otići kupiti računa, eno račune, ode poplaća. U apoteku me ode, jer meni je stan, da kažem, na brdu. Pa naporno mi je sići dole i uzeći, ona mi to sve radi. Sve mi pomaže, sve. Kaže vam, kao član porodice mi je. Kaže mi, sretna sam da ima tako organizacija koja tako može da pomogne starijim. Bila sam jako dugo na birovu i to što bi našla posao, to bi bila mjesec, 2-3 dana preko sezone i onda bi opet išla na biro. Tako da je to, ovo nam je bilo ono baš kad sam dobila taj posao, niko sretniji od mene. Kad radiš, čovjek je zadovoljniji, sretniji, znaš da si, ono, da se osjeća. Da, da. A žao mi je i njih korisnika jer njima je stvarno svima teško. Pa jako sam zadovoljna jer ovo je jako lijep posao. Prvo pomažete ljudima. To su stari ljudi kojima stvarno pomoć potrebna. Potrebno im je razgovor, potrebno im je da ih neko obiđe. To im je potrebno, a ne sve drugo što im treba. To je ono baš posao, jako lijep posao. Treba mislim, ja sam se baš tu pronašla i baš volim taj posao raditi. Meni je zadovoljstvo doći kod njih i pomoći im i napraviti im što treba. Jesam zadovoljna sam, dosta mi pomogne. Tako da odem i u dućan, doveze me sa dijalize, odveze i tako da sam dosta zadovoljna. Ako nešto treba u kući, mi isto nešto napravi, što ja kažem i tako. Jer ja ne mogu muža ostaviti samoga, pošto je bolestan i tako da sam zadovoljna što ona dođe i što imam nekoga da im može pomoći. Jako dugo sam bila nezaposlena na Zavodu za zapošljavanje. Ovaj mi je projekat jako puno pomogao. Jako mi je bitno i voljela bih ako bi se to nastavilo, jer stvarno svi moji korisnici smo se povezali. I jako, jako puno mi to znači. Znači u svakom pogledu i u razgovoru s njima, ako im trebam nešto pomoći, to mi je ono najdraže kad ljudima mogu nešto pomoći da oni budu zadovoljni. Mislim da bi bilo jako šteta da se ne nastavi dalje, jer ljudi su prezadovoljni. Ja sam čak čula, ljudi su me pitali, pojedini ljudi su me pitali za da li će se produžiti taj projekat. Čak su neki korisnici bili i tužni kad smo im rekli da jednostavno više taj možda projekat se neće nastaviti. Pitali su me da što će oni ako ja njima ne budem dolazila. Bilo bi mi drago ako bi se to nastavilo. Ja sam stvarno prezadovoljna i zahvaljujem se svim koji su učestvovali u tom projektu gdje su nam omogućili da doživimo tako jedno lijepo, lijepo iskustvo. Sve što ja ne mogu i što ja njoj kažem, nikad mi rekla da neće, ona ti to odmah sve ostavlja.
blažena bila i doktorica i pomagačica. Malo sam bila u nogu sudrila, to je na mene sve sredila. Ima puno bolesnikov i ženima koji je stvarno potreba i dobro ovako jedna dođe pomoć da dođu do ljudi. Dugo sam bila nezaposlena i napokon evo se ostvarilo da sam se zaposlila jer stvarno ono, gdje god bi tražila, svi bi rekli godine, a ovo ono, i napokon evo, nešto u čemu uživam i gdje se baš nalazim skroz, mogu biti baš ja i to mi je jako drago. Ne mogu reći da glupo, ne da bi bilo glupo, nego bilo bi mi smiješno da kažem da nije zadovoljan, da ne, nikad se nema problema da njoj nešto ide preko ruke ili pa da pa neću ja, pa ovo neću, ne, to ne postoji. Od prvoga dana kad je došla u našu kuću, to je krenulo. Opere mi pato, sprala mi je terasu, suđe, nekad namjestimo i krevet, prebriše prašinu i tako. A to je 2 sata, idemo i u prodavnicu kupiti spizu i tako. Uglavnom tu je kad treba. Svakako da će mi biti žao da se prekine, ne bi željela da se prekine. Izuzetno sam sretna samo što sam kao najmlađa gerontodomaćica imala priliku sudjelovati u ovom projektu. Sretna sam što mogu pomagati ovim ljudima, oni su moja druga obitelj. Eto. I želja mi je stvarno da se ovaj projekat nastavi i da možemo i dalje pomagati našim korisnicima. Da nije nje, ja ne znam, meni treba za lijekove, ja sam već šećeraš 25 godina. I kuva spremio, čisti, pospremi sve, a ko bi to meni sad, nisi ja više od 20-30 godina da ja se mogu nositi sa tim stvari. Treba ići po lijekove, treba ići po svoje, po namirnice, po. I tako, ne more se, zapravo oni su desna ruka, što su rekli naši prije stari, desna ruka nam. Bez njih mi nemamo pomoći drugačije. Puno ovaj projekt je pomoga ne samo meni, nego svima ovim korisnicima. Ako se ovo kine, mi smo ostavljeni, prepušteni sami se. A ovo je jedna lipa humana gesta da se ljudima u našem mistu lipo da pomažemo, da i dademo za utračak nade, da eto, da nismo samo u pandemijanu, potresimanu, oni se s nami nasmiju, oni se s nami razveselu. Osobno i meni je puno pomoglo. Volili bismo da se ovaj, ja bi kao osobno volila da se ovaj projekt nastavi i da i svi korisnici bi volili i tako svi mi koji smo u tom projektu. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.